sam dobro informisan, ovo je zadnja nedelja ove godine, ne? Nema više. I imao sam na srcu par stvari, samo neću biti dugačak. Da pročitamo iz Božje reči i da nekako dozvolimo Bogu da se spojimo s ovim tekstom. Siguran sam, ja to često kažem, da poznajete vi sigurno Sveto pismo, čitali ste ga puno, svašta ste slušali, ali kažem, probajmo kao da ga nismo slušali. Ja ovaj tekst koji ispred nas, koji želim da pročitam, malo po njemu da razmislimo i da malo popričamo šta nam Gospod ima reći. Kaže ovako Božja reč, 1. Petrova 4. glava. A svemu se kraj približi. Budite, dakle, mudri i trezni u molitvama. A pre svega imajte neprestanu ljubav među sobom, jer ljubav pokriva mnoštvo greha. Budite gostoljubivi među sobom, bez mrmljanja. I služite se među sobom svaki dan koji je primjer kao dobri pristavi različne blagodati Božje. Ako ko govori, neka govori kao reči Božje. Ako ko služi, neka služi kao pomoći koju Bog daje. Da se u svačemu slavi Bog kroz Isusa Hrista, kome je slava i država glave i veka. Amin. Tog su imamo na srcu, da čitamo iz Svetog pisma. I prva stvar koju vidimo ovdje, ovaj 7. stih počinje onako u duhu ovog vremena, gde smo mi sad, svemu se kraj približio. Približio se kraj ove godine, ali Božja reč nas jasno uči, braći i sestre, da se približa ovaj kraj sveta. Da će, Sveto pismo govori o tome, ovo nije izmišljotina, da će sve ovdje izgoreti, braći i sestre. Ova zemlja i sve što je na njoj neće više postojati, izgoreti sve. I kaže Božja reč da će Bog stvoriti novo nebo i novu zemlju i da će tamo živjeti s onima koji je otkupio, koji veruju u njega, koji imaju zajedništvo s njim. Na ovom svetu postoji jako puno ljudi koji imaju zajedništvo s Gospodom. Postoji jako puno ljudi koji nemaju pojma ko je Bog. Mi se nekada, što kaže Zoran, tako bavimo pričom i sitnim stvarima, da zaboravimo da imamo dostupno Boga. Mi koji smo zrno u zrnu, imamo dostupno živog Boga, da ga upoznamo, da imamo zajedništvo s njim, da nam bude oprošteno, da spoznamo da bez njega ne možemo da živimo, da spoznamo da smo tako ljubljeni, da spoznamo da smo tako voljeni. Mi sve to imamo na raspolaganju, a živimo nekada toliko, kao što smo jutro govorili, toliko duhovno siromašni, toliko gladni, toliko žedni tih dobrih stvari, ali jednostavno ništa ne može da nas zasiti, ništa ne može da nam da tu duhovnu sitost, tu duhovno bogatstvo, taj duhovni napoj, niko i ništa osim našeg Gospoda, Isusa Hrista, našeg Spasitelja, našeg Boga, koji umro za nas. I drago mi ovdje što vidim nove ljudi, neki ne poznam od vas, ja verujem da će svakom danas ovdje Gospod nešto posebno govoriti, ali želim da tebe učinim svesnim kroz ovu rečenicu, a kraj se svemu približio. I mom životu, i tvom životu, i životu na ovoj zemlji, i Gospod nas poziva da prispitamo naše srca. Kako mi stojimo sa njim? Kako mi stojimo sa ovim Bogom koji umro na krstu zbog nas, zbog naših greha? Kako s tim stojimo? Kako stojiš sa svojim bratom, sa svojom sestrom? Da li nosiš gnev u srcu, gorčinu, bes, razočaranje? Da li jednostavno ne vidiš uopšte Boga u svom životu? Ako je tako, želim da te ohrabrim. Dobrodošao u klub svih nas koji smo to proživjeli. Želim da ti kažem da te Bog ljubi. Želim da ti kažem, ako želiš, možeš biti slobodno. Želim da ti kažem da je sve uradio Bog. On je sve učinio da bi ti mogu biti spašen. Da možeš da imaš zajedništvo s njim. Tako mnogo ljudi ove reči koje ja govorim, ne samo ja, nego mnogi ljudi koji propovedaju, slušaju kao neku dobru teologiju ili neki hrišćanski pogled na božanstvo. Međutim, ja pozivam sva božanstva, pozivam sve one koji bilo koga propovedaju, što kaže Ilija prorok, hajde da testiramo ko je pravi Bog. Hajde da ja prizovem svog Boga, a ti prozovi svog Boga. I da vidimo koji Bog živi. I videli smo, čitajući Božje reči, znamo da je Bog spustio oganj sa nebe, zapalio žrtvu koja je bila natopljena, voda izgorela, a onaj Bog, navodni, nije se odazvao. Vidimo da je naš Bog, Otac, Gospod Isus Hrist, Duh Sveti, živi Bog koga možeš spoznati. A ova reč kaže, a svemu se kraj približi i Bog nas upozorava, braćo i sestre, da se otrezni. Pogledajte što kaže dalje. Budite, dakle, ovdje kaže celomudreni i trezveni molitvom.
ili ovdje kako kaže, budite mudri i trezni molitvama. Kraj se približava, potrebno je da moliš. Što je kraj bliži, to je veća potreba za molitvom. To je veća potreba za predanjem srca. To je veća potreba da razmisliš da ti ne možeš sebi da garantuješ izlazak iz ove zgrade. Tvoj život je Božji ruka. To je svaki tako. Svaka tvoja misla. Ti to ne možeš da garantuješ. Gospod ti sad govori. Sada ti govori, sada ti daje poziv i govori ti, ja sam umro zbog tvog greha. Želim da razumeš da sam ti dao sam ti sve što sam imao, kaže Bog. Jako mi se sviđa što je Zoran tako pisao velikog našeg Boga. Zamislite da najbogatiji čovjek na svetu da nama sve što ima, koliko bismo bili bogati. Zamislite kad Bog u Bibliji kaže da dajući nam Isusa Hrista, on nam je dao sve što ima. Koliko ljudi su kivni na Boga, Bože, ovo mi još nisi dao. Još ovo, još ono, pokaže. U Isusu Hristu, u mome Sinu, verujući u njega, živeći kako on kaže, zanemarujući tvoje osjećanje i tvoje stavove, gledajući šta kaže njegova reč, ti možeš stvarno živjeti u bedonosnom životu. Ti stvarno možeš spoznati jednu drugu dimenziju hrišćanskog života. Ne hrišćanskog života, života. Život u kome ti nešto kažeš Bogu, Bog čuje i odgovori. Život u kome ti pomoliš i Gospod učini. Život u kome Bog otvara oči slepim ljudima. Život u kome Gospod daje svu imovinu ljudima. Hrobi hodaju. Bog koji vaskrsava mrtve, Bog koji je živ. Ne priča o Bogu, govori o živom Bogu. I kaže da se kraj približi, kaže budite dakle celomudreni ili trezveni ili mudri u molitvama. Braćo, sestre, mi često puta nismo niti trezni, niti mudri u našim molitvama. Neki ljudi koriste molitve kao sredstva za opijanje, onda dolaze pred Boga i Bože, želim tvoju pomoć, želim neko osjećanje od tebe. I toga imamo crkvama, znajte. Možete naći na internetu ljudi koji padaju dole, valjaju se tako u nekoj ekstazi, ima veze sa molitvom. Kao spustio se duh. Jedan propovednik je rekao, došlo je vreme da Duh Sveti stiđe na ljude, ne da ljudi padaju, da stoje čvrsto. Da stoje čvrsto po njegovim delovanjem, da žive na njegovu slavu. A ovaj tekst kaže, budite mudri trezni u molitvama. Jedan drugi prevod kaže, budite mudri trezni kako biste mogli da se molite. Kao da van mudrosti i trezvenosti sve ostalo nije molitva. Je nalik na molitvu. Je neko ponavljanje nekih reči. Međutim, ako kaže Bože reč da budem mudar u molitvi, to znači da mogu da budem i nemudar u molitvi. To znači da mogu od Boga da tražim stvari koje on kaže, ne znam zašto to tražiš, meni ja ti ovo neću dati. Ovo nije dobro za tebe. Evo moja deca su ovde. Mogu da traže od mene šta god da njih hoće, ali ako to ja znam kao njih otac da nije dobro za njih, oni to neće dobiti. Zato što si ne njihov otac, ja njih želim najbolje. Sad zamislite Boga koji za nas ima samo najbolje i dao nam je ono što je najbolje imao, dao nam je svoga Sina. Zašto nam je dao svoga Sina? Zato što si treba da umreš i da goriš u paklu, ti i ja. I zato je dao svoga Sina. I ne sad da ti se osjećaš kao, ne znam kako, nego da kažeš hvala ti Bože što ima izlaza. Hvala ti Bože što u smrti vaskrsenju Isusa Hrista ima izlaza za svaku jednu situaciju. I Bog te poziva da mu se predaš njegovo srce i on te poziva na život trezvenosti i mudrosti. Znači da ne koristiš Boga, da imaš samo neka dobra osjećanja i da ne koristiš Boga kako bi samo nešto dobio, ali ovaj stih kaže budite mudri i trezni molitvama. Pazi kako moliš, pazi što tražiš. Sveto pismo, braćo, sestra nas uče da ljudi ne znaju da se mole. Kaže, mi ne znamo šta da molimo, nego sam Duh Sveti posreduje našim duhom uzdisajima i izrecima. To je život u kome ti Gospod daje reči koje ćeš da moliš i kada ti moliš ono što je Bog ugodno, on uvek odgovara. Je to tako? Ako moliš ono što je u skladu sa Svetim pismom, s Božjom reči, Bog kaže da, amin, ja ću ti dati. Ako moliš sebično, ako moliš daj meni da bi ja imao, da bi ja dati, jednostavno to je sebično, to nema veze s Bogom. To je nemudra molitva, kaže ovaj tekst ovdje. Ali, i onda kad uđemo ovo, dobra je ovo priča, ovo je super, ali Bože reč kaže, ali pre svega. Čekaj, pre nego što uđemo u te dubinu, braću, sestri, kaže Bože reč ovako, imajte ljubav među sobom.
Ok je duhovni život. Ok, braći i sestre, što je Hrist umro za nas. Ok, što nam je carstvo Božje dao. Jutro smo slušali da je u nama, da raste, da donosi rod. Ali zamislite, braći i sestre, da mi svi ovde verujemo Isusa Hrista, ali da nema ljubavi među nama. Kakva je to tuga i apsurd da Bog ljubavi, koji iz ljubavi daje svoga sina, ima decu koja međusobno se mrze i ne vole se. Kako je to? Ja vas molim, vi ste svi ovde koji sedite inteligentni ljudi. Da niste inteligentni, ne biste sedeli ovde, ne što bi bilo s vama. Došli inteligentni, pametni ste ljudi, Bog vam je dao razum. Kako je moguće da veruješ u Boga ljubavi, da ne možeš sebi ljubavi? Da si toliko ogorčen, da si toliko razočaran na sve? Kako je to moguće? Kaže, a pre svega, pre nego što kreneš da razmišljaš o kraju sveta, da se plašiš, pre nego što kreneš da moliš, da tražiš nešto, kaže, pre svega, imajte ljubavi. Drugim rečima, ako je Bogu ljubav, onda kaže, pre svega imajte Boga. Pre svega imaj Boga. Pre nego što kreneš da pričaš bilo šta, pre nego što kreneš da zaključiš bilo šta, imaj ljubav, imaj Boga. Imajte, ovde kaže, imajte postojenu ljubav među sobom, jer ljubav pokriva mnoštvo grehova. Imajte ljubav u odnosima. Ja sam sigurno neki ljude ovde povredio. Sigurno. Zašto? Što sam čovek. Uvredio sam neki ljude. Da li mene neko ovde povredio? Verovatno ne znam. Ali pazite šta kaže Sveto pismo. Međusobno i među sobom imajte ljubav. Zašto? Kaže, ljubav pokriva mnogo greha. Povrede međusobne koje mi jednim drugima činimo su greh, braći i sestre. Ogroman greh. Kada ja nešto kažem i tebe povredim, to je greh. Koliko god ja mislio da sam u pravu ili koliko god ti mislio da si u pravu, to je greh. Međutim, međusoban odnos nije odnos povređivanja, nego Božja reč govori da je to odnos ljubavi. Imajte pre svega ljubav i međusobno imajte ljubavi ako hoćete da se molite, da imate zdrave molite, da imate odgovorene molite. I to vam je sve dostupno u Isusu Hristu, verujući u njega, kaže Božja reč. Ljubav pokriva mnoštvo greha. U našim odnosima, ako hoću da imam s tobom odnos, a nešto si me očepio, da bi to funkcionisalo, mora biti ljubavi. Zato što taj ljubav donosi sposobnost praštanja. Jednostavno, ako ti tu sposobnost nemaš, ti to ne možeš da oprostiš. Opraštanje nije na preknuću se. Opraštanje nije da ti treba da zaboraviš sve povrede koje su doživeo. Opraštanje je stav zbog tebe, to radi Bože. Zato što ti da kažeš. Ne zato što neko to zaslužuje ili ne zaslužuje, zato što si ti meni sve prostio. Ja tebi praštam. Kaže ovde da imamo ljubavi među sobom i da ljubav pokriva mnoštvo greha. Božja ljubav prema čoveku je pokrila mnoštvo greha. Međusobna ljubav, braćo i sestre, takođe isceljuje odnose, pokriva grehe koje jednim drugima mi činimo i donosi nove odnose, donosi nove pobede, donosi nove rezultate odnosima. Mi ne moramo, braćo i sestre, imati teške trenutke i biti nekad posveđeni i reći to je kraj, okej, ljudi smo. Ali pravi ljudi, pravi hrišćani ljudi koji se boje Boga, znaju da kažu oprosti i znaju da kažu ja ti opraštam. To su Božji ljudi. Religijosni ljudi bez sile Duha Svetoga su skroz drugačiji. Kad kažu ono što ja često kažem, prostit ću ti, ali ti ovo nećemo nikad zaboraviti. Najlepše opraštanje koje nekom da. To je baš onako jedna velika ironija. Ja to ovo neću zaboraviti, ali znaj, prostio sam ti kao, ali budi na oprezu. Mislim da je to malo pogrešan termin, jer Bog tako s nama ne postupa. Božja reč kaže, toliko je istok daleko od zapada, toliko udaljuje naše grehe. Kaže, bacaj ih u zaborav. Bog bira da zaboravi. Bog koji nema mane, samo jednu stvar bira da zaboravi, to je tvoj greh. Kada se pokaješ i kada mu predaš. Fantastičan Bog. 9. stih kaže ovako, budite gostoljubivi među sobom bez gunđanja. Ok, ovo može da znači ovaj stih da jednostavno ja budem otvoren da primim u moj dom, u moju kuću ljudi. Međutim, ovaj stih govori nešto drugo. Da u našim odnosima budemo gostoljubivi. Da mi nije teško da se družim s tobom. Da mi nije teško da te primim, da mi nije teško da te saslušam, da mi nije teško da te volim, da imam zajedništvo s tobom. Bez gunđanja. Mi nekad kažemo, idem kod onog brata, da me kod one sestre, ali moram da ti nagunđam malo pre nego što odem do nje.
Moram malo ti ispričam sve o toj osobi, šta ima da bi otišao. Kaže, budite gostoljubivi bez gunđenja. Ako neko želi da ti priđe, želi da dođe do tebe, želi da ima zajedništvo s tobom, a nemoj gunđati. Otvori srce. Pa Gospod je bio gostoljubiv prema nama i primio nas. Božja reč kaže da smo samo gosti, da smo došljaci na ovoj zemlji i prolazu smo ka večnosti. Onda u međusobnim odnosima ta gostoljubivost bi trebala da bude normalna stvar. Međutim, koliko to često nije, braći. Koliko je nama teško da međusobno imamo odnos. Zašto? Zato što zaboravljamo da smo u Hristu. Sećate se, ste bili na omladinskom? Fantastično je bilo. Mislim, svi ste mladi, ne znam što niste bili na omladinskom. Hoću da kažem da je ta najveća lepota što Bog hoće da se mi ponašamo onako kako se On ponaša. Bog ne kaže ovako, ja sam Bog ljubavi, Bog praštanja, Bog milosti, Bog, što kažu Slovaci, Bog druge šanse, ja sam Bog koji imam puno blagodati, ali od tebe očekujem da budeš plus drugačiji od mene. Očekujem da mrziš ljude, očekujem da budeš nestrpljiv i da pucaš često i da jednostavno ti budeš kontra od mene. To naš Bog nije. I stoga, ako imaš, ono prepodne smo govorili o tome, ako u srcu osjećaš duhovno siromaštvo, glad i želj za Bogom, to je to. To je to, to znači da želiš da budeš kon, to znači da je On u tebi želi da te menja. Ako si ti zadovoljan sa sobom i ne vidiš potrebu u srcu da budeš kao tvoj Gospod, ti onda nikad Boga nisi uvidio. Nikada. Čovjek tamo kaže u onom delu, teško vama koji ste sada sitli da ćete gladovati. Teško nama, braćo i sestre, ako je ovo sve. I ako više nema ništa da ovo. Ako ne vidiš u svom srcu potrebu da budeš drugačiji, da budeš na slavu Božju, ti sam od sebe ne možeš, ali kad te Bog ispuni Bogom, kad te Bog ispuni sobom, kad te Bog ispuni Duhom Svetim, to je druga priča. To je drugi level, drugi odnos, to je sve drugačije. To je praktično hrišćanstvo. To je živi odnos sa živim Bogom. Zato Bog dotiče narkomane, prostitutke, ubice, lažove, lopove. Bog ih dotakne na operi i učini svoju decu od njih. Ko je kao naš Bog? Niko. Ko to čini? Ko to radi? Kaže, Bog je uzimao ono što je ništa u ovom svetu, ono što je nikako da posravimo ono što je nešto. Važno u svetu. Pazite 10. stih. Svaki među sobom, svaki kao što je primio blagodatni dar, njime služite jednim drugim. Čitat ću odavde. I služite se među sobom svaki darom koji je primio kao dobri pristav i različni blagodati Božji. Prva stvar kaže služite se ili služite jednim drugim. Kaže, ja neću da služim, ne služim Bogu, ne služim tebi, brate. Ti, kada služiš bratu i sestri, ti služiš Bogu. Ja sam svedok koliko ste svi vi ovde meni poslužili, tako Bogu poslužili. I stvarno ste primer, kao crkva, prema meni, kao vašem propovjedniku, mnogo puta bi radili. Pogledajte kao dubinu ovog stiha. Služite se među sobom svaki darom koji je primio. Idemo malo u grčki jezik. Ali nećemo. Prvo pre svega želim da kažem da kaže svi vernici, kaže svaki darom koji je primio. Svaki vernik je primio dar. Reč dar na grčkom jeziku ovde, znate kako se kaže? Karizma. I kad vam neko kaže da mi nismo karizmate, glupost. Zato što mi jesmo karizmate, da imamo Božji dar u sebi. Kaže, svaki onaj koji veruje, Bog daje dar. Ova reč karizma u prevodu znači osposobljen za određenu funkciju. Znači i dar vere, i dar ljubavi, znači nadprirodan dar koji Bog daje čoveku, usadi u njega. Ima čovek koji do sad nešto nije mogao da radi, sad može da radi. Postoje razni darovi. Možete čitati u Korinćanima, u 12. glavi, 14. glavi. Neću sad da pričam o darovima, ću da kažem da svako ko veruje ima dar. Ima čime da se služi. Evo, ja kao primjer, dok se nisam obratio, ja nisam mogao da stanem pred 10 ljudi da kažem 2 rečenice. Ja sam mogu da sviram danima, satima, da pevam u horu, pevao sam, super nastupo, da stanem i da kažem 2 rečenice pred 10 ljudi, to je bilo... To nije bilo moguće. Upoznaći Isusa Hrista, On mi je dao dar da mogu da čitam Božju reč, da govorim, to je sve od njega, nema veze sa mnom. I uživam u tome, ali to je neka druga stvar. Želim da kažem da svaki vernik ima dar. Znači, ne može crkva biti na propovedi. Crkva je, braći i sestre, na nama. Na svakom jednom od nas. Ne može biti
ti ćeš to da uradiš i ti ćeš to da uradiš. A mi ostali ćemo da dođemo pa da kažemo da li je to dobro što vi radite ili nije dobro što radite. Ja neću da učestvujem u tome. Biram da ne učestvujem u tome. Biram da budem deo tima. Biram da budem deo celine. To mi je lepo. Kad mogu da slušam brata Zokija, koji nije dugo propovednik kao ja, i da se naučim da odem kod Gospoda, da se kajem zato što sam slušao da je Bog kroz njega govorio. Da uživam u radu koji se stradana radi s decom, videći mog sina koji pre 2 nedelje nije znao nešto, sad zna da bi ponovi iz Biblije i to. I da sad napravim sve vas ovdje koji slušaju. Svaki od vas, ali kaže služiti međusobno jednim drugim. Darovi su tu da služimo jednim drugim. Darovi su tu da jedne druge ohrabrimo, podignemo, osnažimo. I dar znači karizmu. Dakle, kad vam neko kaže da u baptističkoj crkvi nema darova, kažete, to nije istina. Zato što ova reč znači karizmu, znači dar. Nadprirodnost, osposobljenje za određene stvari. Mogu da pričam o duju drogama, ali idemo dalje. Kaže, njime služite jedan drugima kao dobri odej, kaže, kao dobri pristavi ili upravljač, onaj koji upravlja različne blagodati Božje. Različiti smo, braći i sestre. Ja sviram, ali neko slika. Ja ne znam, kad je Marko bio mali, nemam pojma, rekao mi je da mu nacrta mačku. Braći i sestre. Ja kad sam to nacrtao, kada je on to vidio, to je sve bilo, samo ne mačka. Ja ne znam da crtam, to je to. Ali neko to drugi fantastično rade, evo sa Strazora, ne znam da ste nekad vidi kod nje da vidite one fantastične stvari koja ona crta slika. Da ste ne znam bili kod brata Kornela da vidite, kad imate jednu olovku samo, mislite da ne možete ništa s njom, on ima kolekciju aviona koji je pravio sam, bili smo ja i moj sin. I da sad tako dalje. Svako ima sposobnost nešto da radi, Bog nekom nešto daje, Bog je taj koji može to da učini. Svako dobro. Ali najvažnije je da su te blagodati ili ti darovi su različni. Drugačiji su, nisu isti. I ne mogu ja da očekujem da ja posjedujem svetu. Ja moram u crkvi i kao vaš propovednik, i ovo je ono što mi je jako važno da vam kažem na kraju ove godine. Moj zadatak, braći i sestre, nije da radim sve u crkvi. Zadatak pastora je da prepozna dar u svakom verniku i da ga ohrabri da taj dar čini. Ja neću, i rekao sam mojim prijateljima, ja neću da budem fajac u crkvi koji će biti ovdje pričati i vi će kući živeti u svojim životu. Ne, ili ćemo biti mi, ili će biti komplikovano nastaviti. Tako kaže ovaj deo ovdje. Jedni drugima služi. Onda je 11. stih. Ako ko govori, neka govori kao reči Božje, ako ko služi, neka služi kao pomoći koju Bog daje, da se u svačemu slavi Bog kroz Isusa Hrista, kome je slava i država ovog veka. Amin. Apostol Petar deli službe na 2 reona. Jedan reon je ako ko govori, a drugi reon je ako ko služi. Znači, jedan je reon kada neko govori, to može biti pastor, propovednik, nekad su tu bili apostoli, evanđelisti, učitelji. I imate drugu stvar, ako neko služi, to mogu biti ljudi koji imaju darove, isceljenja, pomaganja, ne znam, i bilo koje druge darove. Znači, razlikuju se darove. I sad ovaj prvi dar govorenja. Pazite što kaže Božja reč. Ako ko govori, neka govori kao reči Božje. Ja imam službu govorenja. Ja sam obavezan da ovo što sada vama govorim, shvatam i prihvatam kao Božje reči. Ne znam da li ste vi obavezni da ih tako slušate, ali ja sam obavezan da ih tako govorim i da se prema rečima koje s ovog mesta izlazi iz mojih usta, ponaša kao da su Božji, a ne moji. Ako kažem nešto što nije Božje, imate puno pravo da me sklonite od. Ali onaj koji govori mora da bude svestan da je osposobljen od strane Boga i šta god izlazi iz njegovog usta treba da smatra ovo je od Boga. Ili još lepše da kažemo, treba da preispituje da li svaka reč koja izlazi iz njegovih usta jeste Božja ili njegova. Jer nekad moje u pravu ne znači da je Božje u pravu. I nekad moje osjećanja nisu merodavne da budu ta koja govori da sam ja u pravu. Ne, onaj koji govori kao reči Božje. To je jedan reon. Drugi reon je onaj koji služi, neka služi kao pomoći koju Bog daje. Ne znam da li ste ikada se susreli sa ljudima koji imaju, recimo, dar isceljenja. To nisu ljudi koji idu i pipaju svuda oko sebe, bilo koga i oni koji jedan put bolesni postavljaju zdravlje. To nije biblijski termin. Biblijski termin jeste da Bog uzme čoveka u određenom trenutku, da mu dar, i u tom trenutku čovek, vođen Duhom Svetim, odlazi i nešto dotakne nekog, kaže u imenu Isusa Hrista i taj čovek bude odlazi. Jeste čuli nekad za to? Hvala Bogu. Vidite šta kaže, ako neko služi kao pomoći koju Bog daje,
Znači, isceljenje čuda je, znači, ne može čovek da bude centar. Ne može da kaže, mi imamo u Kikindi brata, on kad pipne, nema migrenja, on kad dotakne, nema toga. Moć koju Bog daje. Čuda, braći i sestre, nadnaravne stvari su normalne za hrišćanski život. To su ljudi iz crkve šokirali napolje zato što ne poznaju Boga. Meni je žao zbog toga. Ja nije smo baptistička crkva, ali shvatite, prvi baptisti koji su postojali su bili ovako. Verovali su čuda. Videli su neverovatne stvari. Verovali su nadprirodne stvari. To je u zadnjih 30 godina postalo strah u crkvi od toga. To je moć koju Bog daje. To nije nešto što mi odlučujemo da li ćemo u crkvi da imamo ili nećemo da imamo. Ako ti u to ne veruješ, ne misliš da će to Bog dati? Malo teže. I onda se ovaj tekst završava i ja s tim isto završavam. Koja je, braće i sestre, svrha crkve, naših odnosa, Boga, svega, sve, šta je suma sumarum svega? Da se Bog proslavi, da se u svačemu slavi Bog. Ja ne bih da prozivam sad ovde, nikakve ljude, ali ja verujem da sve što ovde mi činimo, radimo, bilo šta, činimo da bi Boga proslavili. To je kompletan cilj. To je naš cilj. Mi koji vodimo i koji služimo u ovoj crkvi, cilj nam je da se Bog proslavi. Ako to ne bude, braće i sestre, cilj naše crkve, mi ćemo se raspasti. Proslavit će se čovjek i to će trajati vrlo kratko. Ne radi se ovde o čovjeku, braće i sestre, radi se da naši životi Boga proslave. Lako je biti bez Boga. Znači, šta ti padne na pamet radiš? Ja sam sinoć gledao 3 patrole auta, ovde 3 policijska kola, to ne je. Meni i moj suprug za to postala zabava u vikendu. Tu subota uveče, dakle na prozoru, dok se još ne skuvamo kafu, ona je digao, ne znam, devojku gore, hoće da je baci, policajci četvoricu u kola. Što kaže, radosti na ulici. Neverovatne stvari. Ja nekako razmišljam, ja sam nekad bio tako, bio sam malo gore, dakle razmišljam, kako je to lako, kako je teško prostiti, kako je teško voleti, kako je teško biti drugačiji i kako je teško rasti. Jako je teško, međutim, kad Bog uđe u tvoj život, to nije teško, to je, što je Zoran rekao, život u kome želiš, neko koga vodiš da pričaš u njemu, da rasteš, da ga upoznaš, da ideš dalje i dalje. Da se u svemu Bog proslavi, da se u svemu Gospod proslavi, da u svemu njemu bude slava, čast i hvala. I ovde na kraju se kaže kome je slava, ovde kaže država, u originalnom je moć. Njemu slava u sve vekove vekova. Znači, Bog je taj. Ja želim, braćo i sestre, da se sledećeg godina, 2015. da se dogovorimo, da se okupimo oko toga, da se okupimo Bog proslavi. A proslavit će se kroz ove stvari. Da služimo jednim drugima, da bude ljubavi među nama, da naučimo, da služimo jednim drugima, da prepoznamo darove koje imamo. Pazite, Božja reč kaže da mi imamo darove, a mi često odlazimo kod Gospoda i kažemo daj mi Bože neke darove. Bog kaže ja sam ti dao. Jer ovdje kaže služite na drugima. Kaže, šta kaže? Svaki darom koji je primio. Ne koji će primiti, nego koji je primio. Ti imaš nešto. Ne znam šta, ali nešto tebi Bog usadio od kad si postao njegov i možeš da mu služiš. Čovek koji ne služi u crkvi, taj pojma nema koji je. Ne znam. Ima neku predstavu, ali ako mu ne služiš, to ne znači da budeš master. To znači da na sudak, na svako mesto reflektuješ slavu Božju, govoriš o njemu, budeš drugačiji. To znači služiti. To je prava evangelizacija kada si drugačiji. Ne moraš da kažeš, ja sad danas idem da evangeliziram i odeš i 5 sati evangeliziraš. Ne, ti evangeliziraš svakog trena kad dišeš, kad si firmi bilo gde. Jel hoćete da se dogovorimo da sledeće godine budemo trezni i mudri u našoj molitvi? Da se dogovorimo, da se molimo da ova crkva bude puna ljudi koje je Gospod promenio, očistio, blagoslovio, ljudi koji su srećni, da Gospod obnovi odnose, da Gospod proslavi svojim. Da li ste za? Hajde onda da ustanemo.